Dobro, izvolite po Poslovniku. Koji član, molim vas, samo da bi vas pratila? 104, tako. To sam i otvorila, pošto... Recite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine gospođo Gojković, poštovani ministre Vujoviću i poštovani gosti iz ministarstva, smatram da je upravo sada povređen član 104 Poslovnika Narodne skupštine, kojim se, kao što ste i vi saopštili poštovana predsednice, definiše pravo jednog narodnog poslanika na korišćenje replike. Tim članom, poštovana gospodo narodni poslanici, predsednice Narodne skupštine gospođo Gojković, definisano je da jedan narodni poslanik u slučaju da u dijalogu sa drugim narodnim poslanikom ili sa predstavnikom vlade, a danas je to ovde gospodin Vujović, da taj narodni poslanik ima pravo za dodatna dva minuta obrazloženja svog stava ukoliko se proceni da ministar ili drugi narodni poslanik nije na dobar način protumačio ili na pravi način, da kažem, jer ne smo ni mi da merimo da li je nešto dobro, apsolutno, da li je na pravi način protumačio ono što je bio saopšteni stav. Gospodin Živković je, poštovana predsednice Narodne skupštine, gospođo Gojković, saopštio svoj stav, argumentaciju za naš amandman na član 3. Ministar Vujović je odgovorio po razumevanju gospodina Živkovića i po mom razumevanju. Gospodin Vujović je jednim delom pogrešno interpretirao nešto što je rekao gospodin Živković. I ja mislim da je očigledno, poštovana gospodo, da gospodin Živković sada na osnovu člana 104 Poslovnika Narodne skupštine ima pravo na repliku. Poštovana predsednice, pravo na repliku je usmerenost ka dijalogu, ka pokušaju da najboljom argumentacijom dođemo do rešenja. Gospodin Vujović saopštava volju da se dođe do rešenja. On je prihvatio jedan naš amandman i čini mi se da ovde ima šanse da se prihvati još jedan. Pa hajde da obezbedimo takvu vrstu dijaloga, poštovana predsednica. Hvala, ali ne možemo preko replike izdejstvovati takvu vrstu dijaloga.